Molim vas da mi vreme računate od ovlašćenog predstavnika. Osvrnuću se na prethodne diskusije poslanika iz poslaničke grupe SNS i koleginice i kolege. Otprilike nam je poručeno šta mi to zadržavamo ovu vladu, zbog čega mi koristimo svojih 55 minuta koje nam po poslovniku pripada. Pa gospodo, vi ste 6 meseci državu držali pod ledom, nije se radilo, čekala se rekonstrukcija od danas do sutra. Kako je najavljena od marta, svake nedelje smo očekivali da ćemo dobiti nove ministre koji će početi nešto da rade. Jer složio bi se s kolegama, ovi ministri koji odlaze i sama vlada jeste najgora vlada, ja ću se ograničiti od 2000. godine. Vlada koja praktično i nije radila. Ako je od 13 meseci, 6 meseci vršena rekonstrukcija, o tome nema, o radu vlade nema ni govora. I onda nam se govori o racionalnosti, kako mi danas dugo raspravljamo o pojedinim amandmanima, pa se priča 10 minuta o stvarima sličnim sečenju perčina i sličnim, rekao bih, stvarima koje su zaista za sve, sem za ovu Skupštinu. Ali imaju veze avioni o kojima je gospodin Cvijan govorio sa rekonstrukcijom ove vlade. I te kako. I sa zakonom o izmenama zakona o ministarstvima. I sa saobraćajem i sa odbranom i sa nekim drugim temama. Zašto? Pa zbog toga što se za tih milijardu dinara, kako kaže ovde vrlo decidno, Srbija je najpre imala nameru da nabavi 12 letelica, ali je ipak prema nekim navodima kasnije odlučeno da se kupi 6 aviona i 2 radarska sistema, za što će trebati izdvojiti 1 milijardu evra. U to je uključeno i održavanje ovih migova koji se kupuju. Znate, gospodo, zbog čega to ima veze sa svim ovim ministarstvima? Za te pare, naravno, udobnije će biti novim pilotima, ali za te pare su se mogli rekonstruisati putevi, za te pare su se mogli napraviti toaleti u školama u kojima nema toaleta, za te pare su se mogli nabaviti lekovi, za te pare se moglo uraditi puno toga u nauci, pa ne bi Petnica bila pred zatvaranjem, pa ne bi naučnici odlazili u inostranstvo da rade, pa ne bi studenti odlazili u inostranstvo da rade, pa se vraćali kao ministri. Za tih milijardu dinara moglo se uložiti u ekologiju, pa Srbija ne bi tako izgledala, poštovani ministre, da Bački kanal zaudara kod Vrbasa. Nisam baš sasvim siguran da li ste Vrbas naveli slučajno ili namerno zbog toga što su tamo sledeći lokalni izbori. Ali tačno je, taj kanal smrdi i da postoji ekološki dinar koji ide u pravu svrhu, u pravu namenu, a ne onu koju odredi ministar finansija, onda taj kanal ne bi smrdeo. Onda bi i drugi ekološki problemi bili sanirani. Dakle, vi ste se umesto toga odlučili u ovoj situaciji da kupite za 1 milijardu evra vojnu opremu, odnosno avione. Gospodo, nije to prava procena. Ali ono što ja tražim, da ne bi nagađali ovim avionima, ovo jeste zaista nešto što bi bilo za javnost bitno, da čujemo, odnosno da Narodna skupština bude upoznata koliko aviona će biti kupljeno, koliko radarskih sistema, kako će oni biti plaćeni, kada će biti plaćeni, da li je zato proveden postupak nabavke, odnosno da li smo imali mogućnost da nabavimo od više ponuđača te avione, da procenimo da li su ti avioni bili možda, o čemu se ovih dana spekuliše, odnosno vojni analitičari pričaju, namenjeni Siriji, pa pošto je uvedena embargo za oružje za Siriju, brže bolje smo ih mi kupili. Istina za volju, takvi avioni se više i ne proizvode. Dakle, to su pitanja na koje mi tražimo odgovore. To su pitanja na koje građani traže odgovore. Naravno da bi bolje bilo da smo od tih 1 milijardu evra izdvojili nešto za protivgradne rakete, pa da danas grad nije uništio voćnjake, kao što je
uništavao kada je bio grad ove sezone i na drugim područjima. Tih milijardu evra je bilo moguće uložiti mnogo racionalnije. Naravno, ako biste bili racionalna vlada i ukoliko bismo imali racionalnu poziciju koja na telefonski poziv ili na nalog šefa ne uradi onako kako joj se kaže. Mnoge stvari koje smo vam pričali pre 10 meseci, 12 meseci, vi sada shvatate da ste grešili. Vi sada dolazite do tih naših ideja kao vaših ideja. Pa sada pričate, možda bi nam trebalo i Ministarstvo ekologije, ali nemamo zato dovoljno hrabrosti. Kakve hrabrosti? Imate 126 ruku, ja se nadam da ih imate i posle činjenice da URS nije sa vama, ali za taj zakon će glasati i Demokratska stranka, siguran sam, i ostali iz opozicije. Budite malo ozbiljniji kada slušate poslanike opozicije. Ne likujemo mi na time što vi povlačite loše poteze. Nama je to žao. Žao nam je zbog naše, odnosno vaše dece i zbog građana koji po završetku, odnosno dece koja po završetku škole odlaze da traže posao van Srbije. Ne odlaze oni sada zbog nas. Pa sada ste valjda vi na vladi. Nemojte da se vraćamo. Ja zaista, čak i kada poslanici iz moje poslaničke grupe govore o vremenu od pre 5 godina, ukazujem da to nije vreme da sada o tome pričamo. Imamo naredni period o kome moramo razgovarati zajedno. Da donosimo rešenja zajedno, a ne da pričamo o tome kako je radila vlada pre 15 ili 20 godina. Govorimo o sadašnjoj trenutnoj situaciji. O Srbiji, kako sam je upisao pre neki dan, pa ste rekli da je kataklizmično. Jeste, kataklizmično i gore od toga. I u zdravstvu, i u školstvu, i u kulturi, i u informisanju, i u prosveti, i u nauci, i u saobraćaju, a o ekonomiji da ne govorimo. Tako da, gospodo, vrlo ozbiljne stvari su pred nama. Uozbiljite se, shvatite nas ozbiljno, ne govorimo ovo po 10. put zbog toga da bi dobili neki glas na izborima više, ni na lokalu, ni na nacionalnom nivou. Radimo to zbog nas i zbog naše budućnosti. Hvala.